Takmičari kickbox kluba Niš, Lazar Arsić i Miloš Janković, učestvovaće na prestižnom Pro Fight 17 turniru koji se održava u subotu 30. novembra u Dupnici u Bugarskoj. Lazar Arsić ima za protivnika reprezentativca Bugarske živka Grujova, dok će se Miloš Janković boriti takođe protiv bugarskog reprezentativca, osvajača bronzane medalje na svetskom prvenstvu 2019. godine Teodora Hristova. Novak Radulović učestvovaće na jednom od najkvalitetnijih turnira u regionu Megdan 21. veka koji se održava 9. decembra u Beogradskoj štark areni Novak će se u glavnoj K1 borbi večeri boriti protiv šampiona Rusije i šampiona Evrope neporaženog Ramazana Razakova Od sve trojice niških boksera se očekuju pobede bez obzira na vrlo kvalitetne protivnike